U emisiji Narod pita voditelj Darko Tarasijević ugostio je Sandru Rešić i Dejana Dragovića. Da li je istina da će Lepi Mić da te krsti? To je trebalo da se desi danas, pitao je Darko. Neće se desiti, nije došlo do promjene plana, priča je bila u realitiju. Ja se nisam uopšte čuo sa Mićom, treba da ga zovem, ali ne volim da budem u lažnoj komunikaciji. Postoji par osoba sa kojima ću da održim kontakt, ali ne sad. Ja se čujem samo sa Dinom, nema potrebe da se ganjam, govorio je Dejan.